Filipe, dobroveče. Dobroveče. Kaže, budi car i odjavi dežurnu radicu Dalilu Dragojević i daj Ani šansu. Pa ne znam, ja neću ulaziti u to ko su dežurne radnice, to one međusobno sebe jedne drugima nazivaju dežurnim radnicima i radnicama, a Ko je po tebi sad dežurno? Gledao ne znam si, koliko kaže Dalila. Kredibilitet ima Dalila da to kaže bilo kome i bilo ko da kaže Dalili. Nemam pojma šta je. Djevojka se lijepo obukla, mislim normalno pristojno izgleda, opet se ponaša kao Tarzan. Mislio sam da će malo normalnije biti večeras. Ne, ja sam mislila, na primjer, da ćeš ti za početak ustati i reći da nije bilo uopšte zbog toga. Prvo čekao sam da mi da voditelj riječ na to, ne da mi se naskakivat se s vama, ne mogu više. Razumiješ, i umoran sam i popio sam jučer i danas sam se raspravljao s tobom u radiju, nemam snage više baš toliko za rasprave, tolike. Smatram da nije ona histeriju napravila i ljubomoru zbog toga što sam išao s nekim u Amidži. Vrlo vjerojatno su je prošle neke stvari kroz glavu, jer ona zna kako ja, ono kad idem u emisiju ili nešto... Znala da će jedno od dve, njih dve pasti. Šta se može izdešavati? A ovdje sam ju brani, to je prava fora stara. Ne. Evo sinoćan sad je brani. Ne, čekaj. Čekaj, nisi čuo. Kaže, pa čuo sam te brani. A nisi me čuo. Pa rekao sam, nije to razlog. A nisi me čuo. A nisi me čuo, ja ću sjesti, jer nemam snage večeras. Namoran sam, popio sam, umoran sam. A si jebo. Ne znam. A dobro, koliko sam jebo, znam da tebe nisam jebo. A meni i neće. Dobro. Što se tiče Milane, ja znam... Ja jebem. Ljudi, može da on kaže? Može. Izvoli, care, pa da se ubaci, ajde. Ja znam da je njoj prošlo kroz glavu i da ju olovila ta paranoja zato što ja idem s njima, ali nije ona napravila ljubomoru i histeriju zbog toga, nego zato jednostavno pričam ja i sa Mićom i sa Stefanom i s par ljudi. Njezino ponašanje je toliko neobično, nenormalno, ne vezano samo za ovaj odnos sa Anđelom, nego ovako općenito, da... to može utjecati na mene i da ja imam neki osjećaj da sam kriv za to sve. Još kad mi neko kaže, direktno okrene mi se, kaže jebi se, ti si kriv za ovo sve, ti si mi sve ovo napravio, priredio. Ja sam jučer došao i pitao. Ja mogu da se sprdam koji jutros, mogu da ne radim ništa, mogu da ju priđem, da ju pitam da li joj treba pomoć, mogu sve. Mogu i da ne komuniciram s njom. Jednostavno mogu sve. Eto, jučer sam odlučio najnormalnije da priđem, da ju kažem nisi dobro, neke stvari, ovo što priča isto, ne treba meni niko, a potreban joj je svako. Te neke stvari i u njenom ponašanju, u njenoj onoj svađi koju je sama inicirala sa Dejanom. Jednostavno, djevojka... Naravno da mi ne treba niko. Kogod okrene meni leđa, ne treba. Jednostavno... Koji će mi djavu? Jednostavno, djevojka nije, Milane, nije dobro i mislim da njezina histerija, njezin plač i neke stvari koje su jučer izdešavale nisu zbog Amidžija, nego jednostavno zbog tih nekih stvari između mene i nje koje više ni meni nisu baš jasne. A znaš kako, šta ne znam kako ti pametno reći na ovo pitanje i odgovoriti, da li je meni uopće bilo ko potreban? Kad malo bolje sagledam, da li meni potrebna i Jana i Dalila? Da, pričamo o vezi sa mnom, izvini, molim te, otišao si na drugu temu. Da, u pitanju je ovo kao... Dobro, ljubili ste se u Amidžiju, imali ste seks jutros. Sve to traje, skrivali ste se po štekovima, pokušali ste i u šteku sinut misleći da se ne snimate, ali hoću ti kažem... U kom šteku? Zašto? Šteku. U kom? Pa dobro, tu kod... Dole, kod WC-a, ja vam sam. Da. Pa što onda pitaš, koja ako kaš Ada? Pa ne, mislila sam da misliš Milane na ovaj... Ima ovdje više štekova koje koriste, znaju ime i gruve. Care? Da. Odjaviš ovu priču i uđeš u vezu sa mnom ako ti je lepo sa njom. Očigledno da ti je lepo čime se stalno vraćaš. Da, znaš kako, pa ja sam rekao 100 puta ovdje da ona radi mene i to i sviđa mi se, zgodna je, lijepa je. Neke stvari mi pašu kod nje i sa njom, ali opet na ovoj strani imam problem, razumiješ? I to je evidentno i nemam šta krit, prošle godine sam 100 puta krio. Imam problem sam sa sobom kad je u pitanju Dalila. I emotivan problem, i problem te grižnje savjesti, i problem što imam neku nemoć da pomognem nekome. Kako bi ti rekao, naš, koda smo zajedno došli na front i nju upucali i ja prođem pored nje, razumiješ? Vidim da djevojka nije dobro, a imam neki osjećaj da će se to sve prevrtit na mene. I da sam ja uzrok svemu tome, ne da će se ona prat preko mene kad će reći on je za sve kriv, nego jednostavno, znaš, pomogom bi joj, a ne znam kako.
Ako se sprdam i zajebavam ko danas, štetim i sebi i njoj radim problem. Ako priđem kao jučer, vidio si šta se desi, koja je to histerija, koji je to bijes, koji je to plač, koji je to naš, ono, prevrne joj se mozak. Ako ju pustim totalno i okrenem joj totalno leđa da radi sve ovo što radi, kao što sam pustio onda kad se vratila drugi put u odnos sa Dejanom, osjećam se ko govno. Ne znam šta bi ti rekao. Moram sam sa sobom riješiti neke stvari i po pitanju Ane, i po pitanju Dalile, i po pitanju mene samoga da bi mogao neki adekvatan odgovor i korak napraviti. Okej, okay. Sandra, dobroveče i tebi. Dobroveče, Milane. Pa ja sam baš danas sa Anom pričala. Sad, da li će on da uđe u vezu zvanično tu pa da nešto, ne znam, ne mora, možda i ne treba. Ali mislim da generalno je dokazano svima nama da kad god nije bio sa Dalilom i kad god je bio slobodan, on je uvijek otišao kod Ane. Čak i sinoć posle tog Amidžija, on je možda, kažem, imao šansu, ne imao šansu, nego možda je mogao da proba kod Sanje, sa kojim je već, ne znam, imao odnose kakve je imao, pa bi možda znao da ima prođu, da bi bilo lakše. On se opet vratio na Anu. I Ana mi je rekla neke stvari danas da postoji možda i nekoliko puta kada možda mi nismo znali da su postali neki pogledi, neki dodiri, nešto nije, opet kažem, sve kad nije bio sa Dalilom. Tako da, uvek se vraća na nju, ona je devojka meni danas rekla, pa ja nisam došla ovdje da se udajem. Naravno, da sam se i zaljubila, i sve to i sinoć mi je rekla, pušio ni posle žurke, da se i zaljubila i da je mnogo prija i da šta god da se desi, roditelji, ne znam ti nija šta, da, i to je to i ne zanima je šta će ko da kaže. Mislim da bi trebalo da razmisliš o tome da li tvoja pomoć, odnosno tvoja namera za pomoć Dalili uopšte ima svrhu, ne zato što ona njoj nema pomoći, nego zato što svaka tvoja i njena pomoć jedno drugom međusobno dovela je do kuršlusa. Razumeš, u par dana bude dobro, ona, ne znam, posluša tvoje savete, ti poslušaš njene, sve to kao bude mir, mir, mir i na kraju bude, što kaže moja baba, ura, ura, ura i na kraju kura. Razumeš, ništa. Na kraju ponovo bude pakao i sve to je pomoć Dalili, na kraju se ispadne kaos. Upravo si, Sandra. Da možda uopšte staneš sa svim tim, naravno. Ona neka se nosi sa svojim stvarima kako se nosi, kako zna i kako ume, ima ona tu i drugove i drugarice i prijatelje, ili sama sa sobom neka se nosi. Ti sa druge strane, opet kažem, ne treba tebi izlečenje tako što ćeš ući u vezu sa Anom. Naravno. Ali da tu prosto, mislim da nema potrebe. Znaš šta je moj problem? Što ja kad vidim... znači ono, i neke stvari koje su se izgovorile u svađi, neke stvari koje postanem tako i kad vidim nju pogubljenu, kad vidim da ne zna šta radi, šta priča, kako se ponaša, sve nešto na čemu sam ja težio 7-8 mjeseci i ludio da bi bilo u redu, vidim da ništa nije u redu. Vidim da je djevojka se provlači kao upravo kako je rečeno u pitanju dežurna radnica ili seksualni objekat, kroz koje kakve priče, vidim da je izgubila sve ono što je težila da se prezentira. A da li misliš da tvoje vraćanje njoj u smislu pomoći, da joj pomogneš, jer neko kao ko je imao emociju od 8 mjeseci prema njoj, imaš i tu želju i potrebu, pa ne znam da je, ne znam kakva da je, pa imaš tu neku potrebu. A da li misliš da joj više time odmažeš, tako što je baš zbog tih emocija koje ona ima prema tebi, ili sad prema Anđelu, pa opet prema tebi, da joj praviš veći haos u glavi, time što ćeš da joj priđeš i da kažeš čekaj da ti pomognem. I da zato sve ovo, a kad bi je možda pustio pa sa svim tim tvojim grijem savjesnim. Ja ne bi imao potrebu da bilo šta njoj pomožem, bilo ono u odnosu s Anđelom, s nekim drugim, ali da ja znam i da ja vidim da je njoj dobro i da je njoj okej i da se ona ponaša normalno i shodno sa tim. Da, ali te opet ja pitam, da li misliš da tvoje vraćanje njoj u tom smislu čekaj da ti pomognem jer mislim da si, ne znam, poludela, da nisi dobro, da ovako, da onako. Da li joj time više odmažeš tako što je zbog njenih emocija stvoriš još veći haos u glavi i za par dana gde na izgled ona izgleda dobro i kao ha-ha-hi-hi kurčevita ovde breca se drska bezobrazna, posle 5 dana opet padne u krevet, spava do 6 popodne, plače, kuka i ne znam ti nija šta. Možda kad bi se skroz odvojio sa Anom ili bez nje, razumeš? I to Mana je Neveni rekla da je zaljubila u njega, nini krila. Rekla je, rekla je to. Je druga osoba je rekla isto Neveni. Bušioni je rekla. Da, Bušioni je meni rekla sinoć da je zaljubljena. Odmah je Nevena rekla Ani. Ti si druga koja mi to danas rekla. Gledao sam imenovala, Milane, nisam imenovala. Sinoć je meni ona rekla i pitala me šta da radi. Ja sam rekla radi posliče. Za šta? Za cara, ali ja nisam imenovala koja je devojku. Ja da znam, Milane, pre mjesec dana još. Dobro. Pa to svi znamo, ajde, nije to sad poenta. Iz osjećaja znači maturu na nosilima. Da. Kako se zove? Tako da, samo o tome razmisli. Da li možda, pa opet ti kažem, sa Anom ili bez Ane, da prosto se odvojiš skroz. Pa da vidiš, možda ona sama sebi pomoći, možda je Anđela pomoći. Idemo dalje, Sandra, ima toliko pitanja. Pitanje sledeće za Dejana, dobit ćeš...